بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. ربنا أكرمنا بالعلم، وزينا بالحلم، وجملنا بالتقوى. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الهالكين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، بيده الخير يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة، وأديت الأمانة، ونصحت الأمة، وتركتنا على محجة بيضاء ناصعة ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاك الله عنا خيرا، ونحن على ذلك من الشاهدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نستار اليوم سيمام غزال يوم قدس مستار ليوتش يدانس وچرا سادا سينوچ تما يه آداب النوم. Nastavljamo sa adabima, alaikum salam, spavanja. Mi smo juče na prošlom času učili adabi o spremanju za ostale namaze. Kako se čovjek sprema za ikindiju smo učili, za akšam, za jaciju. I posle jacije spreman je za spavanje. Imam Ghazali, rahimahullah, je također stavio sistem, raspored, program za spavanje. Kako da čovjek završi svoj dan po sunatu poslanika, alaihi salatu wasalam, jer sve što mi sada tražimo i učimo i jurimo i pokušavamo da radimo, to je u stvari sunnat Božjeg poslanika sallallahu alaihi wasallam. I čovjek ne smije da bude van sunnata poslanika sallallahu alaihi wasallam. I svako mišljenje koje je van mišljenja poslanika alaihi salatu wasallam je batil. I ne može niko da ima mišljenje nad mišljenjem poslanika sallallahu alaihi wasallam. I ne može niko da ima mišljenje nad sunnatom poslanika alaihi salatu wasallam. I ne može niko da ima mišljenje nad Kur'anom. Ne može niko da ima mišljenje nad mišljenjima ashaba koji su porasli među rukama poslanika sallallahu alaihi wasallam. Tako da sve što pričamo je uzeto od Korana, od Allahovog govora ili od Božjeg poslanika sallallahu alaihi wasallam, bili od njegovih reči ili od njegove prakse ili on je rekao ili radio, ili uzmemo konsenzus ashaba i učenjaka, ili uzmemo od analogije što je opravdano u šarijatu, ili uzmemo mišljenje ashaba koji su priznati, mišljenje učenjaka koji su priznati kao nosioci znanja ovog umeta, i molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo pod njihovim mišljenjima u ovom životu i da budemo sa njima na ahiratu zajedno sa poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Imam al-Ghazali u adabima o spavanju: فَإِذَا أَرَدْتَ النَّوْمَ فَبْسِتْ فِرَاشَكَ مُسْتَقْبِلَ الْقِبْلَةِ. Ako hoćeš da spavaš, kad budiš htio da ležeš da spavaš, stavi tvoj dušek prema qibli. وَنَمْ عَلَى يَمِينِكَ كَمَا يَضْجَعُ الْمَيِّتُ فِي لَحْدِهِ.
Samura Kimel govoriš o šehu Gazaliju koji je napisao knjigu Preporod islamskih nauka. Jeste, Imam Pazeli koji je pisao Ihya ul-Mubin. Ta knjiga je od njega. To je knjižica u stvari. Bidajetul Hidaje, tako se zove poznata knjiga i prevedena na bosanski. I bila je štampana 2005. godine i mislim da je prodata, ne postoji sad više na tržištu, ali štampana bila i prevedena i mislim da je profesor, doktor, emir, zaborav sam ime, postoji na internetu, ako piše početak uputa Imam Gazali, na bosanskom postoji ta knjiga prevedena, a nisam mogu da nađem na internetu link da je skidam, ali postoji, piše ko je preveo, kad je štampana, kad je štampana. I tačno se sjećam da je štampana u Bosni, u Sarajevu 2005. godine. I tražio sam, pokušavao da je nađem, na bosanskom nisam mogao. Jer kažu, davno je štampana i prodata i ne postoji više u prodaju. I mnogo bi bilo lakše da imam tekst na bosanskom i na arapskom. I bilo bi moj govor bogatiji. Ali eto, imam samo na arapskom i pokušavam onako mojim jezikom koliko mogu. Kaže Imam Gazali, spavaj na tvojoj, na svojoj desnoj strani, onako kako spava, kako leži mrtav u groblju. Jer spavanje, svi znamo da je spavanje smrt. Spavanje je mala smrt. I mala smrt u obliku, u značenju, u svakom pogledu, spavanje je smrt. I zato Imam Gazali kaže وَعْلَمْ أَنَّ الْمَوْتَ مِثْلُ وَعْلَمْ أَنَّ النَّوْمَ مِثْلُ الْمَوْتَ. Znaj da spavanje liči na smrt. فَكُنْ مُسْتَعِدًا لِلِقَائِهِ. I budi spreman za viđenje sa njim, za viđenje sa smrću. Bi antanama ala tahara, to spremanje za viđenje sa smrću jeste krene onda kada budeš spavao čist, znači sa abdestom. Wa takuna wasiyataka maktubatan inda ra'sik, i da tvoj testament bude napisan kod glave. Ja ću malo da ove šire da objasnim testament u islamu. Testament Selim ala zikher ali shtarita min Oman bi nafsi ana kunt fi Maskat wa rahat ma sadiq ila Salala wa huwa ishtara liha yani huwa dafa samanha wa ana ikhtartha bi nafsi min madinat Salala fi 2000 أظن 6 أو 2007 قبل أكثر من 10 سنوات لكن أصلية الله يجزيه خير. تستمنت إسلامه هي سنة بوسلانيكا صلى الله عليه وسلم ناردبة بوسلانيكا عليه الصلاة والسلام كاجة بوسلانيكا صلى الله عليه وسلم نموي نيكو od vas da spava i da njegov testament nije napisan ispod njegove glave. Znači uvek kada čovjek spava, mora, ne mora kao obavez, kao farz, nego preporučeno da bude njegov testament spreman ispod njegove glave. Taj testament u islamu važi u dva uslova, ako ispunjava dva uslova. Prvi uslov, da testament ne bude u više od trećine imovine. Znači, ako čovjek umre i ostavio recimo 100.000 eura ili 90.000 eura, ne sme da bude testament u vrednosti više od 30.000. Znači, najviše testament mora da bude u iznosu trećine tvog imovanja. Imanja, vrednosti, nasledstva. I ne sme da bude više od trećine.
drugi uslov da testament se vrši, da se poštuje, jeste da ne bude testament za nekog naslednika. Znači, ne smeš da kažeš za tvog sina, recimo, ako imaš jednog sina koga voliš više od ostalih, da kažeš za njega nešto posebno ide. Jer onaj koji ima pravo od nasledstva, nema više pravo od testamenta. Uzima testament onaj koji nema pravo, onaj koji nema pravo u nasledstvu. Jer ne može vrednost imetka, tako. Jer ne može, ne može čovjek da ima dva prava u isto vreme. Da ima pravo u testamentu i da ima pravo u nasledstvu. Uzima pravo u nasledstvu onaj koji nema pravo uzima pravo u testamentu onaj koji nije naslednik. Nema pravo u nasledstvu. Treći uslov, da ne bude testament u haramu. Jer sudija ima pravo da blokira taj testament i da ga uništi ako čovjek traži nešto u haramu protiv islamskog interesa. I testament u islamu može da bude obaveza, znači obavezno, u slučaju da čovjek ima jednog umrlog sina i taj umrli sin ima djecu. Po pravilima ta djeca kao unuci nemaju pravo da nasljeđuju dedu direktno. Jer čovjek ga nasljeđuju djeca. I unuci, ako čovjek ima djecu, nemaju pravo na nasljedstvo. Znači ako postoji deda kao prva generacija, ima djecu, to je druga generacija i ima unuke, treća generacija. Ta treća generacija ne mogu da nasljeđuju prvu generaciju u slučaju postojanja druge generacije. Ali, ako ima jedan od nasljednika druge generacije, znači jedan od sinova, umro, i taj umrli sin ima djecu, njegova djeca nemaju pravo u nasljedstvu. Ali, za to njima je obavezno dati testament. Znači, njima ide u testamentu deo njihovog oca u slučaju da je bio živ. Koliko bi dobio, znači oni uzimaju kao njihov stric, kao jedan stric njihov i to se podeli među njima. Ako ima dvoje dece, troje, četvoro, zavisi koliko ima, svi zajedno uzimaju kao njihov otac. Uzimaju deo oca i oni to naslede. Znači po pravilima oni ne bi smeli da imaju jer oni nisu odmah druga generacija, oni su već treća generacija. I to je po zakonu i u šarijatu. Ali šarijat je dao njima, kao da je dao njima nasljedstvo. Ali u šarijatu to ne naziva se nasljedstvom, nego testamentom. Dakle, ponavljam, testament u islamu je sunnat Božjeg poslanika i čak postoji hadisu da je to sunnat svih Božjih poslanika. I testament je naredba Božjeg poslanika kad je rekao u hadisu nemoj niko da spava, a da njegov testament nije ispod glave. Također, testament ne sme da bude više od trećine imetka. Došao jedan čovjek, zašto ne može da bude više od trećina? Više od trećine, jer je došao jedan čovjek od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu je, ja sam ostavio sve moj imetak u ime Allaha i pisao sam testament u to i neću da dam mojim nasljednicima, znači sinovima i čerkama i tako dalje, ništa od nasljedstva. Poslanik a.s. mu je rekao, ne smiješ to da radiš. Čovjek je onda rekao, daću polovinu mog imetka. Poslanik a.s. kaže, ne možeš ni polovinu da daš. Čovjek je rekao, onda daću ima Allaha trećinu. Poslanik a.s. je rekao, možeš da daš trećinu, mada čak je i trećina je mnogo. Trećina je i mnogo. Jer ako ostavljaš tvoje nasljednike da budu da budu bogati, bolje nego da ih ostavljaš kao siromašni,
da traže od ljudi, bez obzira da li ljudi hoće da im daju ili neće da im daju. Znači, nemoj da ostavljaš tvoje nasljednike siromašni ako možeš da im ostavljaš, daš nešto. I poslanik alejhi selam u tom ajetu je, u tom hadisu je dao da se ide u testament najviše trećina. I taj ajet je dokaz, taj ajet je dokaz, jedan od glavnih dokaza kod svih učenjaka, da hadis u nekom slučaju može da bude jači od Korana. Jer testament u Koranu, kako je Allah SWT spomenuo testament, je spomenuo onako otvoreno u generalno, opširno, neogranično. I nije ograničao testament na trećinu, niti na četvrtinu, ni na polovinu, ni na šta. Osim da je rekao testament. I testament po redu dolazi odmah u trećem stepenu. Jer u islamu da se podeli nasljedstvo posle smrti, kada čovjek umre, ostavlja svoj imetak, prvo uzima jedan deo za svoje lične potrebe, to za sahranu, za džanazu, za kefin, za groblje i tako dalje. To za svoje lične potrebe, za samog umrlog. Posle toga, ako bude ostalo nešto od nasljedstva, onda uzimaju za dug, da vraćaju dug kome je bio dužan, i njemu vraćaju taj dug. I posle, ako se vraća dug i ostane nešto u nasljedstvo, trećina toga ide u testament, ako ima testament. Posle davanja testamenta ide u ostalo, ide u nasljedstvo, ide nasljednicima. I Allah subhanahu wa ta'ala u Koranu, kad je rekao da nasljednici uzimaju svoj hak nakon duga, nakon vraćanja duga i nakon davanja izvršenja testamenta, Koran nije rekao koliko bude taj testament. I Koran je rekao inače, nasljednici uzimaju svoj hak nakon što se vraća dug, nakon što se plaća dug i nakon što se poštuje testament. Ostalo ide nasljednicima i Koran nije rekao koliko može da iznosi taj testament. I hadis je rekao testament može da iznosi najviše do trećine imetka. Tako da može da se smatra da je taj hadis ograničio ono što je Koran dao neogranično. I taj hadis je dokaz kod svih učenjaka, znači nije vezano za Šafija i za Malike, nego inače kod svih učenjaka, da u nekim slučajevima može hadis da bude kao sudije nad Koranom, da ograniči, recimo kao u ovom slučaju, da hadis ograniči ono što je u Koranu neogranično. I između ostalog, da se vraćam kod imama Gazali, imam Gazali traži da podsjeti u stvari na to da kada spavamo bude testament napisan ispod glave. Kaže, وَتَنَامُ تَائِبًا مِنَ الذُّنُوبِ, i spavaš nakon što činiš istighfar od greha. Mustaghfiran, činiš istighfar, znači kaješ se, činiš istighfar. Istighfar je psihički osjećaj, to znači istighfar, istighfar nije reći kroz jezik. Istighfar je psihički osjećaj, duhovni, duša, duševni osjećaj za pokajanje od greške što je čovjek napravio. Bez obzira da li je izgovarao jezikom ili nije izgovarao, kaže poslanik a.s. da Allah subhanahu wa ta'ala je dao mom umetu dosta stvari kao posebnosti muslimana nad drugim vernicima, i poslanik alejhi selam nabrojio dosta stvari. Između ostalog je rekao Bani Israil,
Izrael ovi sinovi, jevreji. Allah od njih je tražio, kao što je u surat Al-Baqara i u drugim surama, da oni kad hoće da se kaju za pokajanje, njehovo pokajanje je bio ubijanje, samo ubijanje. Allah subhanahu wa ta'ala rekao, fatubu ila barikum faqtulu anfusakum, zalikum khairu lakum inda barikum fataba alaikum innahu huwa tawabu rahim. Fatubu ila barikum, činite pokajanje vašem stvoritelu. Fataba alaikum, da bi vam oprostio. Innahu huwa tawabu rahim. Faqtulu anfusakum, fatubu ila barikum, faqtulu anfusakum, ubijete sebe. Zalikum khairu lakum, ovo vam je naređeno inda barikum, kod vašeg stvoritela. I tako u tom ajetu i u drugim ajetima Allah subhanahu wa ta'ala traži od Bani Israil da bi Bani Israil činili pokajanje i da bi bili primljeni kao u oprostu, da oni da oni ubijaju sebe. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže poslanik alejhi selam, da je Allah subhanahu wa ta'ala tako je naredio da bude pokajanje kod Bani Israil, i u pokajanju od muslimana Allah subhanahu wa ta'ala je samo tražio da se kaju. Samo je tražio da se kaju. Znači, toliko je pokajanje u islamu lakše u odnosu na ono što je bilo kod Bani Israil. Oni su morali da ubijaju sebe i mi je, nama je dovoljno da osjećamo pokajanje i naš greh bude inšallah oprošten. I kaže Imam Ghazali, وتنام تائبا من الذنوب مستغفرا عازما على لا تعود الى المعصيه. عازما znači sa namjerom da nećeš da se vratiš ponovo na isti grijeh što si učinio. Znači, to su uslovi pokajanja, da se kaješ za to što si pogrešio i da imaš inša Allah nijet i namjeru da nećeš ponovo da se vraćaš. Posle kad se vratiš opet se kaješ, čovjek greši i kaje se, i to je normalno, mi smo ljudi. Ali Imam Ghazali ovdje objasnio da treba da se kajemo i da imamo namjeru da se ne vraćamo ponovo na isti. Wa'zim ala al-khayri li jami'il muslimin in ba'athaka Allahu ta'ala. Znači, imaj za nijet kada spavaš, imaj za nijet kada spavaš da ćeš učiniti dobro svim muslimanima ako se probudiš sutra. Znači, uveče kada spavaš, ima i za nijet da ćeš sad spavaš, hoćeš sada da spavaš, i sutra, inša Allah, ako se probudiš, hoćeš da radiš dobro, da činiš dobro svim muslimanima. Znači, ima i to na umu pre spavanja. وَتَفَكَّرْ أَنَّكَ سَتَضَّجِعُ فِي اللَّحْدِ. I sećaj se na to da ćeš da legneš u grob. Isto tako, sam, jedan, jedini, nemaš nikoga osim tvog dela. Kao što spavaš sada sam, misli na to da ćeš jednog dana ležiti isto i spavati sam, bez da bude niko sa tobom i uz tebe osim tvog dela. وَلَا تُجْزَ إِلَّا بِسَعْيِكِ. I tada, kada budeš spavao sam, ćeš da položiš račun. Da, uveče kad legično spavaš, zanijeti da ujutru, da sutra ujutro, ako se probudiš, hoćeš da činiš dobro svim muslimanima. Znači, ima i taj nijet, zanijeti to pre spavanja. Hvala. To je tasavuf. To je tasavuf. Sad pitaš fakiha nekoga u šarijatu. Kada spavam, šta da radim? Fakih kaže, spavanje je halal, spavaj. Nema šta da ti kaže. Ali ovi srčani lekari, sufija, kažu, kada spavaš, imaj u srcu, imaj na umu, nijet, zanijeti, da sada hoćeš da spavaš. Ali od sada zanijeti da sutra ako se probudiš, inša Allah, hoćeš da pomogneš muslimanima. I ti spavaš sa tim, sa tom nijetom. Spavaš sa tom nijetom od sada.
ولا تستجلب النوم تكلفا بتمهيد الفرش الوطيئة. I to je jedan dobar savjet. Nemoj da silom tražiš spavanje time što tražiš dobar dušek i mek dušek i ne znam od pera i od ne znam čega da bi spavao. I ugasiš svjetlo i ugasiš, napraviš atmosferu i situaciju da bi spavao. Imam Gazir kaže nemoj da spavaš ako ne spavati se. Nemoj silom da pokušavaš, da probaš, da spavaš ako ti se ne spava. Ali zašto? To Imam Gazir ne kaže ovako, nego opravda taj njegov savjet. Kaže fa inna nauma ta'tilun lil hayat, jer spavanje je blokiranje sa životom. Izostavljenje sa životom ili života. I ti kada spavaš, znači ti si blokirao život. I nemoj da blokiraš tvoj život ako nemaš potrebu za to. To je njegov savjet. Nemoj da blokiraš tvoj život ako nemaš potrebu, ako ne osjećaš potrebu za to. Illa iza kanat wabalan alayk. Osim ako je tvoj život buđenje katastrofa, nešto protiv tebe. To je u smislu da tvoj život je težak, da si bolestan, da si siromašan ili da si u haramu, ili da ako ne spavaš ideš u haram ili imaš priliku da društvo te vuče u haram, hoćeš da izbjegavaš haram sa društvom ili hoćeš da izbjegavaš mogućnosti da činiš haram, onda bolje da spavaš, tada je spavanje rješenje za tebe. Ali ako ne spava ti se i ne osjećaš potrebu za spavanje, kaže nemoj da spavaš. Znači spavanje je rješenje u slučaju da život je razlog za haram. Onda da ne bi radio taj haram, spavaj da bi izbjegao. Kaže wa'lam anna lejla وَالنَّهَارَ أَرْبَعُونَ وَعِشْرُونَ سَعَ. Znaj da je dan i noć 24 sata. فَلَا يَكُنْ نَوْمُكَ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارَ أَكْثَرَ مِنْ 8 سَعَاتِ. I nemoj da ti bude spavanje duže od 8 sati. فَيَكْفِيكَ إِنْ عِشْتَ مَثَلًا 60 سَنَ. Dovoljno ti je recimo ako živiš 60 godina. أَنْ تُضَيَّعَ مِنْهَا 20 سَنَ وَهُوَ ثُلُثُ عُمْرِكَ. Da zgubiš od njih 20 godina i to je već trećina tvog života. Mnogo je praktičan savjet. Kaže nemoj da spavaš dnevno, dan i noći, krug cel je 24 sata. I kaže nemoj da spavaš više od 8 sati, jer 8 sati je trećina dana. Ako živiš 20, recimo, na primjer, ako živiš 60 godina, spavaš od njih trećina, to je 20 godina, znači trećina tvog života ti izgubiš u spavanju. Tako da praktično ako čovjek računa svoj život, pravi život, praktičan život, život onako praktičan život je mnogo kratak. Ako ne računamo prvih 10-15 godina kad je čovjek dete i ništa ne radi, to je otišlo 10-15 godina bez koristi. Zadnjih 5 godina, 10 godina starosti ništa ne radi, to je 15, recimo 20 godina. Pola života je noći, ništa ne radi, to je 30 plus 20 tamo, 50 godina. Praktično, ako računaš pravo, praktično, pravi praktični život, tvog života, izađe da si živio 5 godina, 10 godina, najviše. Ono što si radio, ako računamo vreme u kome radiš, kad si napravio nešto korisno, kad si učio i studirao, kad si klanjao, kad si jeo, kad si radio, kad si zaradio, ako računamo suštinu tvog života, onda tvoj život je 5 godina, 10 godina najviše. A ostalih godina do 60-70, to je bilo ili starost, ili djetinjstvo, ili spavanje, ili noć, ili bez posla, ili bez rada, ili gledanje televizije itd. Tako da
kad kažemo život je kratak, u pravom smislu stvarno zaista je život kratak. Wa'idda 'inda an-nawmi siwakak wa tahurak, spremaj kod spavanja tvoj miswak i da budeš čist. I za miswak poslanik alejhissalam, kako je bila njegova praksa u hadisu koji Aisha radijallahu anha prenosi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije se probudio nikad ni danu ni noći, ni danu ni noću od spavanja i da nije koristio miswak, znači da nije očistio zube. Ne postoji, kaže Aisha radijallahu anha, da se poslanik alejhissalatu vesselam probudio ni danu ni noću, uvek kad se probudi koristi miswak. To znači očisti zube. I to je sunat poslanika alejhissalatu vesselam. I nažalost ja idem u džamiju na sabah, pored mene klanjaju ljudi koji smrde od usta. Ja ne znam kako je spavala žena pored takvih. Ne znam kako on sam sebe može da podnosi sa tim smradom u ustama. I naša vera traži javno i glasno i direktno i konkretno da čovjek opere zube i usta pre spavanja i kad se probudi. I praksa poslanika alejhissalatu vesselam, što je sunnet za nas, bila njegova praksa da nikad nije se probudio i da nije oprao zube. I takav čovjek daje loš primjer za muslimane, jer musliman ne smije da bude smrdljiv, musliman ne smije da bude prljav, ne može da bude nečist. Naša vera traži od nas čistoću, spolnu čistoću i unutrašnju čistoću, i srčeno i umno i duhovno i duševno, ne znam kako se kaže, i telesno, u svakom pogledu, sa svih strana, gdje god mora čistoća. Ali ovdje, kao što smo mislili na srčenu čistotu, kad smo rekli pre spavanja, za nijetim, za sutra, da hoću da pomognem muslimanima, sada mislimo na telesnu čistoću, to da imam miswak i vodu za čišćenje i operem zuba pre spavanja. Posle toga kaže wa'zim ala qiyamil lejl, zanijeti da se probudiš za klanje noćnog namaza. Iako nećeš da klanjaš, možda nećeš da se probudiš bez obzira. Ali zanijeti to, imaj to kao nijet pre spavanja, da hoćeš inša Allah da se probudiš da klanješ noćni namaz. Au ala qiyami qabla subh, ili makar da se probudiš ili makar da se probudiš pre sabaha, da musliman ne smije da smrdi, znači ne smije da smrdi od cigara, ne smije da smrdi od luka, ne smije da smrdi od pokvarenog zuba, ne smije da smrdi od ni od čega. Usta, znači kroz tih usta izlazi Allahova reč, izlazi Koran, izlazi zikr. U tim ustama izađu najbolje i najčistije i najčasnije reči i moraju da su usta čista. Postoji da je jedan Evlija Ibrahim ibn Adham, poznat od velikana Islama, Ibrahim ibn Adham radijallahu anhu, da je prošao u jednom gradu u Bagdadu i noću je prolazio pored jednog čovjeka koji je pijen, bio napijen skroz i pao od alkohola, ali u tom stanju kaže Allah, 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 izlazi od njega reč Allah. I Ibrahim ibn Adham, sultan al-ulama, sultan al-arifin, Ibrahim ibn Adham je uzeo vodu i oprao mu je usta. I otišao Ibrahim ibn Adham kući i rekao, onako u dovi, dovio i tražio i rekao Allahu, kaže Allahu moj, reč Allah je najčistija reč. I alkohol je nečisto stvorenje. I ja sam mu oprao usta da bi reč Allah izašla od čistih usta, da ne izlazi reč Allah iz usta kad su prljeve alkoholom. I molim te, kaže Allahu moj, molim te, kao što sam mu očistio usta, očisti ti njemu srce. I spavao Ibrahim ibn Adham. I kaže Ibrahim ibn Adham, došao mi je u snu
sanjao sam da mi je neko rekao, onaj kome si očistio usta zbog nas, mi smo njemu očistili srce zbog tebe. Onaj kome si očistio usta zbog nas, mi smo njemu očistili srce zbog tebe. I probudi se Ibrahim ibn Adham i ide na sabah, posle u džamiju, pre sabaha ulazi u džamiju i vidi čoveka nekog u mihrabu, tamo sedi na sužudu i plače i traži od Allaha oprost i čuje se njegov glas i pita da li, i pita Allaha na sužudu, kaže: Allahu moj, primi moje pokajanje, primi moj istighfar, neću više da pijem, neću više da činim haram, i plače. I pred selam i dolazi, priđe mu Ibrahim ibn Adham, onaj koji je očistio usta sinoć, i kaže njemu: ko si ti? Kaže: ja sam taj što si mi očistio srce sinoć, očistio usta sinoć. Kaže: u kakvom si stanju, šta se dešava sa tobom? Kaže njemu: ti znaš, došlo ti je u snu i rekli su ti šta se desilo sa mnom. Znači, on je znao odmah. Kaže šeha Abdulhamikiš kao komentar na tu priču, kaže: dok čovjek zažmuri i otvara oči, Allah promeni stanja čovjeka od kafira do evlija, da bude evlija odmah. Dok trepne, čovjek može da postane evlija i nakon što je bio kafir. I Allah njemu nije teško da menja stanje čovjeka i da mu prebaci sa stanja u stanje. Tako da pranje usta ima fizičko značenje, ali ima i srčano značenje, to jeste da taj čovjek koji čisti sebe, da je on u duši čist i traži posle toga, posle te fizičke čistoće, traži od Allaha srčane i duševne čistoće. Kaže Imam Ghazali: wa'zim ala qiyam lejl, znači zanijeti da se probudiš za noćni namaz, ili da se probudiš da klaneš pre sabaha, zadnje trećine noći, jer zadnje trećine noći je vreme milosti. Kaže poslanik alejsalatu selam: Allah subhanahu wa ta'ala se spušta zadnje trećine noći na ovo zemaljsko nebo i traži od ljudi ko hoće oprost da mu da, da mu oprosti. Kažu učenjaci u tafsiru tog hadisa da taj hadis je metaforički, kao što Arapi pričaju, i značenje tog hadisa da je to vreme milosti. Ne znači da bukvalno Allah silazi i mrda sa mesta u mesto i da Allah ulazi u nebo. I zato učenjaci, recimo, to ću da pričam u detalje kad budem došao do akide. Imam Ibn Abdelbar, jedan od najvećih salafijskih i malikijskih učenjaka, ima svoju knjigu At-Tamhid, jedna od najvećih knjiga u islamu. I ta knjiga, amin, i ta knjiga je u stvari objašnjenje kao komentar na Muwatta od imama Malika. I kaže Ibn Abdelbar u toj knjizi, kaže: mi prenosimo taj hadis, da je poslanik je rekao: jenzilu rabuna, i mi vjerujemo, jenzilu, spušta se, ali bez tumačenja, bez značenja, i ne znamo šta znači. I ne znamo šta znači. Ali slobodno možemo da kažemo, to znači indirektno ili metaforički ili suštinski u stvari, da je ovo vreme milosti, vreme oprosti. Samo toliko. I spušta se njegova milost. Ne on lično svojim bićem, kao što Vahabije muđasima vole da kažu, ne fizički i svojim bićem silazi sa neba, sa arša, ulazi u nebo i vraća se nazad, ne, nego Allah subhanahu wa ta'ala spušta njegovu milost, to stvari prima
dovu u to vreme više nego što je dova primljena u drugim vremenima. To kao vreme milosti Mubarak vreme, kao što je džuma poslije ikindije, kao dan Arafata, kao dan džuma, kao Lejletul Qadr, kao ostali Mubarak vremena. I ta zadnja trećina noći je Mubarak vreme, samo toliko. A ne znači fizički prilaz i silaz da Allah subhanahu wa ta'ala se spušta sa neba u nebo, to mi muslimani to ne vjeruju. U to vjeruje Firaun i vjeruju hrišćani koji vjeruju u telesnog Boga. Da Bog bude na nebo i silazi i izlazi i dolazi i ide i tako dalje. To je telesno vjerovanje i to ne postoji kod muslimana. I kaže Imam Ghazali dva rakata, jer to je hadis, dva rakata u noću je blago i pokušavaj da imaš od tih blaga što više. I reci pre spavanja uči jednu dovu. I to mora da nam bude praksa, dova pred spavanja. Da mi kad legnemo na desnoj strani učimo dovu Allah, bismika rabbi, u tvoje ime, bismika rabbi, vodatu žambi, stavio sam moju telu na spavanje. Fa'in qabatta ruhi, ako uzimaš moju dušu, oprosti mi. Ako mi vraćaš dušu, pomozi mi da živim i čuvaj moju dušu u onome što čuvaš. Duše tvojih dobrih vernika, da bude moja duša sačuvana među tim dobrim dušama. I ako ih uzimaš, neka bude moja duša sačuvana kod tebe. I zanijetiš da hoćeš da legneš prema kibli. I zahvaljuješ Allaha subhanahu wa ta'ala i pohvališ ga da je on prvi, na primjer, nema ništa pre njega, i da je on zadnji, nema ništa posle njega, i da je on vahir, i da je on batin, njegovim, hvališ ga njegovim najljepšim imenima. Allah se razmišlja kroz njegovo stvaranje svega. I Allah subhanahu wa ta'ala je prvi i zajedni i jedini i veliki i plemenit i jak i davatel i tako dalje. To su njegova najljepša imena. I Allah subhanahu wa ta'ala voli da ga dovimo i da ga molimo i da hvalimo tim njegovim dobrim imenima. I čovjek pre spavanje uči za sebe dovu, za svoj ahirat i za svoj dunjalog i za svoju djecu, i da bude on u džanatu sa njegovim poslanicima, sa Allahovim poslanicima, i da bude u društvu velikih evlija i tako dalje. Najbolje ono što je sada prevodim, bismika rabbi vodatu žambi, u tvoje ime, Allahu moj, legnem na moju stranu, wa bismika arfa'u, i u tvoje ime podignem telo kad se probudim. Faghfir li dhanbi, oprosti mi greh. Allahumma qini azabak, Allahu moj, čuvaj me od tvoje kazne. Yawma tab'athu ibadak, na danu kada oživaš tvoje robove, to je na sudni dan. Allahu moj, bismika ahya, Allahu moj, u tvoje ime ja živim, wa amut, i umrem. A'udhu bika Allahumma, štitim s tobom od zla svakoga čovjeka, wa min sharri kulli dabbatin, od zla svakog drugog stvorenja čije su u tvojim rukama, koje su u tvojim rukama. Inna rabbi ala siratin mustaqim, Allahumma anta al-awwalu, Allahu moj, ti si prvi, nema ništa pre tebe, ti si zadnji, nema ništa posle tebe. Anta zahiru falaysa fawqaka shay, nema ništa iznad tebe. Wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, nema ništa ispod tebe. I to je dokaz, taj hadis je jak dokaz
da Allah subhanahu wa ta'ala nije iznad arša, jer nema ništa ni ispod njega, ni iznad njega. Allah nema ništa ni ispod njega, ni iznad njega. Jer Allah nije ograničen ni sa koje strane. I oni koji kažu da je Allah iznad arša i da je ispod njega arš, znači granica ispod njega. I Allah nema ni jednu granicu ni sa koje strane. Iqdi ani, daj ni, pomozi mi da vraćam dug. Da razdužim dug, da vraćam dug. Wa aghnini min al-faqr, i obogati me od siromaštva, da ne budem više siromašan. Allahumma anta khalaqta nafsi, ti si stvorio mene. Wa anta tatawaqqaha, wa anta tatawaffaha, i ti mene smrćuješ. Laka ma matuha wa mahyaha, tvoje smrt je, znači moj smrt je u tvoje ime i moj život je u tvoje ime. In amattaha faghfir laha, ako me osmrćuješ, oprosti mi. Wa in ahyaytaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadak salihin, i ako je oživiš, oživljavaš, čuvaj je sa čime čuvaš tvoje dobre robove. Allahumma inni as'aluka al-afu, Allahu moj, pitam te oprost. Wal-afije, i zdravlje. Fi din, u veri. Wa dunje, i dunjaluku, i ahiratu. Allahu moj, ajqizni fi ahabbi sa'at ilajk, Allahu moj, probudi me u vreme, u najdražije vreme tebi, znači vreme koje voliš ti najviše. Wasta'milni, i iskoristi me bi ahabbi al-a'mali ilajk, u najdražija dela tebi, znači iskoristi me da budem, da radim ono što ti voliš najviše. Li tuqarribani ilajka zulfa, da mi se, da mi približavaš sebi što više. Wa tub'idani an sakhatik, i da me odalivaš od tvoje kazne. As'aluka fatu'tiyani, tražim od tebe i ti meni daješ. Alaykum salam. Wa astaghfiruka fataghfiru li, i tražim od tebe oprost i ti mi oprostiš. Wa ad'uka fatastajibu li, i molim te i ti meni daš ono što te molim. Znači to je otprilike, sad ne znam koliko jasno, ali to je otprilike prevod dove pred spavanje. Thumma qra ayat al-kursi, posle toga učim ayat al-kursi. Wa amana rasulu, znači zadnje tri ajata od surat al-Baqara. سورة الإخلاص، قل هو الله أحد، المعوذتين، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، وتبارك الملك، تبارك الذي بيده الملك. أدلش، أدليفش سمريك، أدلش أد، أتفوك أنسا. وسورة الملك، إن أي فجنة هي سورة الملك، إمارة مدانا أتشي مناشو ديسو سورة الملك. سورة الملك هي بيرفا سورة و دفادست devetom džuzu. I ta sura ima jednu stranicu, dve i po, i pola stranice. Znači jedan papir, list, dva lista i pola lista. I ta sura čuva čoveka od kaburske kazne. I kaže poslanik alejhi selam, kada čovek bude u kaburu i dođu meleki da ga kazne, ustane surat al-Mulk ispred njega i napravi mu kao ogradu i čuva ga od kaburske kazne. I ona bude njemu, i to je jedna dova. Allahumma inni ala zikrika wa šukrika wa husni ibadatik. Jeste. I kaže poslanik alejhi selam, čuva ga surat al-Mulk od kaburske kazne. I ona bude zid, i bude kao advokat, čuva ga i štiti ga od kaburska kazna. Čuva ga i štiti ga kao advokat, znači brani ga pred melekima. I kad hoće meleki da ga pitaju, ispituju, surat al-Mulk stane, svedoče i brani ga, i ona bude između njega i meleka. Surat al-Mulk. Tabaraka allazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mnogo je bitna sura, pokušajte da učite vašu djecu tu suru, to je jedna od, Koran je sve bitan, iz početka do kraja, ali ima nekih sura u njemu
koji su namenjene za nešto određeno. Kao što postoji u hadisima da je surat Al-Waqi'a za siromaštvo, surat Al-Baqara istera šajtana iz kuće itd. Ima nekih sura, surat Jasin za umrle, ima neke sure za nešto određeno, određene sure za nešto određeno. Između ostalog, surat Al-Mulk, Tabaraka levi bijedih Al-Mulk, ona pomogne konkretno za čuvanje umrlog od kaburske kazne. I ko hoće da se čuva od kaburske kazne, neka uči surat Mulk. U početku, ako ne može da je uči na pamet, može da je čita. Ja za čitanje Korana dam savjet sad, pošto je tema to, za čoveka koji je imao wird od Korana, znači imao nešto konkretno i fiksno svaki dan u toku Ramazana da je učio od Korana i sad hoće da zaboravlja i neće da poštuje taj raspored što je imao za vreme Ramazana. Rešenje za to da on stavlja sebi jedan ovaj raspored vezan za vreme, ne za količinu učenja. Hoću da kažem, za vreme Ramazana čovjek je učio svaki dan, recimo, po jedan džuz. I sad kad završi Ramazan i ne može da uči jedan džuz, i kaže nisam učio jedan džuz, neću više i odustane. Da ne bi stavio jednu količinu, koliko moraš da učiš za jedan dan, svaki dan posle Ramazana, savjet je da staviš svaki dan određenu vreme. Koliko ćeš da čitaš, i recimo, hoću da čitam Koran posle Ramazana svaki dan po 10 minuta. Po 20 minuta, po sat vremena, zavisi. Ali da bude fiksno i trajno. I tih 10 minuta, 15 minuta, recimo, ako staviš, hoćeš da kažeš 10-15 minuta svaki dan od Korana, onda neka bude 15 minuta svaki dan, bez obzira koliko čitaš u tim minutima. Možda da čitaš dve stranice za, za 15 minuta, mogu jedan kompletan džiz, 20. Ima ljudi koji brže od mene, ima ljudi koji spori od mene, ima ljudi za 15 minuta ne mogu ni jednu stranicu, nebitno. Bitno ti koliko možeš da učiš, koliko možeš da odvojiš vreme za Koran, ne koliko možeš da čitaš od Korana. Ako hoćeš da gledaš samo koliko ćeš da čitaš od Korana, onda ćeš da se razočaraš i da se umoriš i da ostavljaš tog učenja, čim ne budeš mogao jedan dan da ispoštuješ taj tvoj red. Ali, ako staviš određeno vreme, ti ćeš uvek da kažeš ovo vreme je za Koran, ja u ovo vreme sam sa Koranom. Čitam, učim tajvid, slušam, pratim, nebitno, ali imam 10-15 minuta pre akšama, posle jacije, pre sabaha, posle sabaha, nebitno. Imam tih 10-15-20 minuta, to su za Koran. I koliko od njih učim u Koran, čitam, nebitno. Bitno da sam odvojio te vreme toliko za Koran. I to bolje i praktičnije nego da odvojiš, nego da staviš sebi program i da kažeš hoću da učim određenu količinu od Korana. Neko da bude količina ne od Korana, nego od vremena. Ti odredi vreme koje ćeš da odvojiš za Koran. I na taj način ti si miran. Jer ponekad čovjek kada čita i naiđe na neki ajet, ne razume značenje, traže tefsir, traže prevode, traže ne znam šta, i onda prođe vreme. Tebi je prošlo vreme sa Koranom i to se računa kao Koran. I ti si u Koranu, sa Koranom, u učenju Korana, nisi ništa zgubio. Ali ako hoćeš da kažeš, ja ću da učim, recimo, 5 stranica svaki dan. I 5 stranica svaki dan, ti da bi učio 5 stranica svaki dan, 5 stranica ima da naiđeš na neki tajvidski propis i staneš, ne znaš šta znači, prođe vreme. Naiđeš na neki šariatski propis, tražeš, prođe vreme. Naiđeš na neki novi ajat ili novu reč što nisi znao pre, prođe ti vreme dok savladaš, tražiš, vidiš. I za tih 5 stranica prođe sat vremena ili 2. Sutra dan ti ne možeš ponovo 5 stranice, tebi za 5 stranica treba 3 sata. I nemaš 3 sata, ti kažeš ne mogu, evo odustani. I tako se vreme odustaneš. Ali odredi za sebe neku određenu vreme da bude to vreme odvojeno samo za Koran. I ti u to vreme koliko možeš od Korana, ali ti si sa Koranom. Nisi prekinuo susret sa Koranom. Imaš taj konstantni non-stop susret sa Koranom,
fiksno određeno, koliko bude to vreme, toliko te odvojeni za Kur'an. I na taj način ti znaš, svaki dan ti imaš termin, pola sata sa Kur'anom, 10 minuta, zavisi od obaveza, zavisi ti sebi kako staviš taj program. Imam ja sa Kur'anom toliko vreme, imam sa Kur'anom toliko vreme, onda si u to vreme sa Kur'anom i tako ti je lakše. Tako je. I to je moj savjet za nastavljenje susret sa Kur'anom posle Ramazana. Nastavljenje susret sa Kur'anom posle Ramazana. Kaže Imam Ghazali, posle učenja sura Tabaraka, učite sura Tabarak, tražite, vidite. U početku možete da čitate sa Kur'ana direktno i vremenom ima inša Allah da savladate polako, da učite na pamet. I mnogo brže čovjek uči kad uči na pamet nego kada prati očima. Na pamet ide mnogo brzo. Posle za surat al-Baqara, surat al-Tabarak treba recimo 5-6 minuta. Sad kad čitaš treba 20 minuta. Kad učiš na pamet treba će ti 3-4 minuta. Tako da inša Allah vremenom učiš tu suru i ta sura te čuva od kaburske kazne. Inša Allah nećemo nikada imamo kaburske kazne. Mi smo na Allahom putu, mi smo na sunnetu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Mi se potrudimo da volimo Allahove robeve i Allahove učenjake. Kaže Abdullah ibn Mubarak, kaže spominite koliko možete više Allahove dobre robove, učenjake, muhadise, mufassire itd. Jer možda da se desi da Allah gleda u njihova srca i vidi tvoje ime, pa ti Allah oprosti zbog njih. Jer kada čovjek spominje učenjaka, kaže Abdullah ibn Mubarak, spušta se Allahova milost. I pitali su ga, ako spominješ učenjake i evlije i dobre vernike i Allahove robove, spušta Allahova milost. Šta je onda ako spominješ Allah, ako zikriš Allah? Ako zikriš učenjake, se spušta Allahova milost. Šta je onda ako zikriš Allah? Kaže, ako zikriš Allaha, se spušta mir, tumanina. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, الَّذِينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُوا قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ. Oni koji su verovali i njihove srce se smiruje zikrom Allaha. Ala bi zikri Allahi tatma'inu al-qulub. Zaista sa spominjenjem Allaha srce se smiruju. Znači srce se smiruju ako zikriš Allaha. A Allahova milost se spušta ako zikriš Allahove evlije. I zato kaže Abdullah ibn Mubarak, jedan od velikih tabi'ina, od velikih salaf, inače od velikana islama. I zato on kaže, ako zikrimo te evlije, možda Allah gleda u srce nekoga od njih i vidi da tvoje ime tamo piše u njegovom srcu, u srcu tog evlija, i Allah zbog njega tebi oprosti. I posle učenja surat al-Mulk, spavaš i ti si čist sa zikrom i spavao si. Kaže Imam Ghazali, ko tako radi, ono što smo rekli redom sve, فَمَنْ فَعَلَ ذَلِكَ عَرَجَ بِرُوحِهِ عُرِجَ بِرُوحِهِ إِلَى الْعَرْشِ. Njegova duša čini mi'raž do arša, وَكُتِبَ مُصَلِّيًا إِلَى أَنْ يَسْتَيْقِيَفْ. I piše njemu kao da je klanjao celu noć. Piše među klanjačima do sabaha, dok se probudi. Znači onaj ko poštuje taj raspored, kako smo rekli, šta za nijeti, kako uzima abdest, kako spava, šta uči od Korana, za nijeti da se probudi za klanjenje noćnog namaza i da se probudi pre sabaha i sve to ako se poštuje do kraja i posle čovjek legne i spava. I kada spava, njegova duša čini mjaraž do arša i piše kao da je klanjač do sabaha. Znači to je Allahova milost prema čovjeku koji poštuje ta šarijanska pravila. فَإِذَا اسْتَيْقَفْتَ. Kad se probudiš, sad smo završili spavanje, sad, kad se probudiš, فَرْجِعْ إِلَى مَا عَرَفْتُكَ أَوَّلًا. Sad ponovo iz početka, kao što smo pričali od
prvog časa od prvog predavanja, kako čovjek od kako se probudi, jer tako je napravljena ta knjiga. Kako čovjek napravi sebi svoj raspored od kako se probudi dok legne, ne legne da spava. Znači, ceo taj raspored od prvog trenutka kad se probudi do zadnjeg trenutka kad legne da spava. I kako čovjek provedi jedan ceo dan u šarijatu. I zato sam naziv te knjige je početak upute. Početak upute znači kako on tebi, nama Imam Gazali, napravi jedan raspored za jedan dan i onda posle toga dani se nastavljaju. Svaki dan čovjek se probudi ujutro, klanja sabah, podne, jaciju, legne, spava, se probudi, klanja sabah, jaciju, spava i tako dalje. To isto se ponavlja svaki dan. I on je stavio raspored za jedan dan i posle toga se ponavlja svaki dan. I kaže, kad se probudiš, onda se vratiš iz početka, kao što smo rekli u početku knjige. وَدَاوِمْ عَلَى هَذَا تَرْتِيبِ بَقِيَةً Budi ustrajan u tom programu, u tom rasporedu, ceo život. فَإِنْ شَقَّتْ عَلَيْكَ الْمُدَاوَمَا Ako te bude ustrajnost teška, ne možeš da budeš ustrajan u tome, فَصْبِرْ صَبْرَ الْمَرِيضِ عَلَى مَرَارَةِ الدَّوَاءِ انْتِظَارَ لِشِفَاءِ Budi strpljiv kao strpljenje bolesnika na gorak lek u nadi zdravlja. Znači, kao što je taj bolestan, bude strpljiv kada pije gorak lek. Zašto bude strpljiv na gorak lek? Jer posle toga se nada da hoće da osjeća ukus zdravlja. I onda bude sad strpljiv čekajući da će da osjeća ukus zdravlja i prihvata taj gorak lek jer je zdravlje mnogo slatko. Kaže posle toga Imam Ghazali, utafakkar fi qisari umrik. Znači, između ostalog što pomogne čovjeku da izdrži ta pravila jeste kad razmišlja na njegov život koliko je kratak. وَإِنْ عِشْتَ مَثَلَ مِئَةَ سَنَ فَهِيَ قَلِيلَةٌ بِالْإِضَافَةِ إِلَى مَقَامِكَ فِي الدَّارِ الْأَخِرَةِ وَهِيَ أَبَدُ الْأَبَدِ I da si živio u tom životu 100 godina. Ne 20 godina ili 60, 100 godina, nek živi čovjek 100 godina. Koliko dođe 100 godina u odnosu na ahirat i na život u džanatu koji nema kraja. Osim Ibn Taymije kaže hoće žena da truli jednog dana. To ćemo inša Allah akidi da pričamo. Ali mi vjerujem da dženet neće nikad da nestane, neće nikad da truli i neće nikad da nestane. Neko dženet je trajni. Ali Ibn Taymije kaže dženet je privremeni i džahnem je privremeni. To je jedna od njegovih katastrofalnih greška. Inače, Imam Ghazali kaže psihički pomogne da budeš strpljiv u ovom životu jeste da misliš na tvoj ahirat i koliko je taj život kratak u odnosu na ahirat. وتأمل أنك كيف تتحمل المشقة والذل في طلب الدنيا شهرا أو ساعة رجاء أن تستريح بها 20 سنة مثلا. I misli na to kako podnosiš i izdržiš umor i ponižavanje u traženju dunjaluka mjesec ili godinu dana i više, to da bi se odmorio posle toga recimo 20 godina. I čovjek ide, trudi se, muči se mjesec dana, godinu dana, dve godine, 10 godina, da bi se odmorio posle toga 10 godina ili 20 godina. Znači sad, dok je mlad, recimo od 20-25, radi, trudi se, pokušava ne znam koliko, do 40-45-50 godina, da bi se odmorio posle 50 godina. I posle po 10 godina, 60-70, znači on radi 50 godina, da bi se odmorio posle toga 20 godina. Znači on se muči 50 godina, da bi živeo u rahatu 20 godina. Imam Ghazali misli na to, i uporedi to sa tvom ahiratom i vidi koliko je kratak taj period što se mučeš ovde da bi se odmorio tamo na ahiratu.
i vidjet ćeš kako ćeš da izdržiš te kratke dane nadajući da ćeš da se odmoriš za stalno na ahiretu. I reci u sebi, ja izdržim te teškoće danas da možda se desi da umrem noću. I izdržim noću, možda ću da umrem sutra. Ne znam. Ti znaš, Imam Gazeli kaže, ti znaš da nećeš ostati u tom životu dugo. Ostaćeš ti ovdje privremeno, kratko, određeno, ograničeno. I možda nije ništa ostalo od tvog života, od sudbine tvog života, koliko je naređeno da živiš, osim jedan dan ili dva, ili jedno disanje, jedan dah ili dva. I ti misli na to svaki dan u tvom srcu. Svaki dan ti misli na to i razmisli na to u tome. وَكَلِّفْ نَفْسَكَ صَبْرَ عَلَى طَاعَةِ اللَّهِ يَوْمًا فَيَوْمًا. I to je dobra metoda. Imam Gazeli ovdje traži od nas da vaspitamo sebe na ibadat, da treniramo, da vežbamo na ibadat dan pa dan. Ne da kažem sada hoću da klanjam dok sam živ 20 godina, još 50 godina, još 100 godina, dok sam živ hoću da se borim, da idem, da ne znam, ne. Reci, hoću danas, inša Allah, da bude ceo taj dan u ibadatu. Uveče, celu noć u ibadatu. A sutra, dan. Znači, dan za dan. Da ne bi tvoja duša osjećala umor i teret. Kad kažeš, hoću 10 godina, 50 godina, 20 godina, onda duša se plaši, opterećuje. Ako nećeš da opterećuješ dušu, nećeš da uplašiš tvoju dušu, hoćeš da duša bude uvek sa tobom u saradnji u ibadatu, reci hoću inša Allah ovo nedelje, hoću ovaj mjesec, hoću ovaj dan, hoću ovu noć, mjesec Ramazan, hoću do petka, hoću džumu, hoću ne znam. Znači nešto nakratko, nešto blizu, nešto određeno, nešto ograničeno i tako svaki dan ti produžiš. Kako Allah ti produži život, ti tako produži nijet i polako. I to je lakše. To je vaspitanje, to je način psihičkog vaspitanja. Da ne bude tvoje duše pod teretom i pod strahom, da hoće sad odjednom, ne znam, 30 godina, onda ti kažeš 30 godina, brate, to je mnogo i sad ne mogu. Ja. Onda Imam Gazeli kaže, iz početka ti reci duši, hoću inša Allah dan pa dan, mjesec pa mjesec, znači nakratko. I posle toga, jer kaže Imam Gazeli, فَإِنَّكَ لَوْ قُدِّرْتَ الْبَقَاءَ خَمْسِينَ سَنَ. I mislimo recimo da kažemo da si živio 50 godina. I naređuješ duši strpljenje 50 godina odjednom, može da izbjegava i da neće da te sluša jer se plaši. Nešto ograničeno, tako je. Znači, ne možeš odjednom da kažeš hoću 50 godina da budem u namazu. Ne, ti ćeš svakako da budeš. Ali da bi osjećao lakše, jer ti ne znaš koliko ćeš da živiš. Možda sad, možda posle jednog disanja, možda jedan dah, možda za jedan dan, možda za godinu dana. Niko ne zna. I zato, pošto ti očekuješ smrt u svakom trenutku, ti reci duši, pošto ja očekujem smrt u svakom trenutku, ja ću, inšala, da budem strpljiv do tog trenutka. I taj trenutak meni ne poznat, može da dođe sad, sutra, uveče i tako dalje. Onda imaj nijet samo za uskoro. Nemoj dugo, da ne bi tvoja duša izbjegavala i osjećala opterećenje i umor. I onda može da te vara i posle toga izbjegava poslušnosti u ibadatu. Nego polako ti sa dušom, da bi došao do kraja života. Posle toga vidjet ćeš, inša Allah, posljedice toga na ahiratu, na sudnjem danu. وَعِنْدَ الصَّبَاحِ يَحْمَدُ الْقَوْمُ السُّورَ. To je
to je arapska izrečica, pošto sa nama vidim i Arape koji znaju srpski. To je arapska izrečica u jednoj bitki. Khalid ibn Walid radijallahu anhu je bio u Najd, gdje je sad Rijad, glavni grad Saudijske Arabije. I u tom kraju Khalid ibn Walid dobije naredbu od Abu Bakra Siddiqa radijallahu anhu da ide u Irak. I Khalid ibn Walid je pitao ljude koji su tamo, jer tamo je pustinje između tog mjesta i tamo gdje je naredio Abu Bakr, kako da idu tamo, da prođu to mjesto i to vreme. Oni koji imaju iskustvo na putu, uzrečica. Oni koji znaju za taj put, rekli su mu da to traje 5 dana. I za tih 5 dana ne postoji na putu nigde vode. Znači 5 dana nema i vodu. I to je nego teško putovanje. I Khalid ibn Walid naravno hoće da sluša naredbu, jer to je naredba od halifa od Abu Bakr Siddiq. I hoće odmah da krene na put kako je Abu Bakr naredio. I Khalid ibn Walid je napravio jedan odličan plan. Khalid ibn Walid je uzeo neke stare kamile i dao im da piju vodu. Napunili su vodu i naredio da nose sa sobom ljudi koliko mogu da nose od vode. I naredio da krenu na put. I taj put, pošto traje 5 dana, oni su krenuli prvi dan kroz pustinju, drugi dan kroz pustinju i za 2 dana u pustinji su utrošili sve što su imali od vode i čekali su smrt. I onda Khalid ibn Walid je rekao, moj plan je bio da kamile piju vodu i sad hoću da kolim kamile i da vadimo od njih vodu i da pijemo tu vodu i da jedemo meso. I Khalid ibn Walid je klao kamile, koliko ih bilo ne znam, i vadio od njih vodu i pila je cijela vojska od te vode što je bila sačuvana u kamilama. I pili su i ostala kamile od tih kamila i pila je vojska i nastavili su još 2 dana. Znači to je bilo dovoljno još 2 dana i morali su da strpe još jedan dan. To je 5. dan. I Khalid ibn Walid je pitao onoga vodiča za put. Da piju vodom napoji. Da. I pita Khalid, onako vodiča, kaže, da li smo blizu? Kaže, taj čovjek, jel vidimo? I on je rekao neki znak šta mora da se vidi za jedan dan dalje, kad su daleko jedan dan. I Khalid ibn Walid kaže, to se vidi. I čovjek je rekao, znači još jedan dan. Znači sad, ako nastavljamo sutra, stižemo tamo u grad i možemo da pijemo. I znači morali su jedan dan više. Oni su imali prvo za 2 dana i to su strošili, pa od kamile su pili za 2 dana i to su trošili i taj još taj 5. dan ostali bez vode. I Khalid ibn Walid kaže, strpimo samo jedan dan i sutra inšallah stignemo u grad i tamo pijemo. I Khalid ibn Walid je rekao tu rečenicu i ta rečenica je ostala kao uzrečica i kaže, inda sabah jahmadu l'qavmu sura. Inda sabah, znači kod sabaha, jahmadu l'qavmu sura, ljudi zahvaljuju, ljudi zahvaljuju dolazak. Znači ljudi će da vole taj dolazak kada im dolazi sabah. I Imam Ghazali je koristio tu uzrečicu, kaže, na sudnjem danu ljudi hoće da hvale to strpljenje kada vidjeli grad i kada budu pili, odnosno kada vidimo sudnji dan i da smo spašeni tamo na sudnjem danu, onda tada ćemo da vidimo posljedice toga što smo se trpili i mučili i radili i učili i klanjali i tako da. Poslije toga kaže Imam Ghazali, وَإِذَا أَرْشَدْنَاكَ إِلَى تَرْتِيبِ الْأَوْرَادِ
I nakon što smo pričali o tim evradima i od sabaha do, znači od kako se probudi do kako se spava, i posle toga hoćemo da učimo edeb, post, namaza, kako budeš imam, ako se desi u toku dana da budeš kao imam, ako se desi u toku dana da postiš, ako se desi u toku dana da držiš hutbu, znači za tvoj jedan kompletan dan, za svaki slučaj šta može da te naiđe, na šta možeš da naiđeš, onda imat ćemo u tu knjigu, inšallah nastavljamo sutra. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam da korisno znanje. Ovo kazah tražim oprost sebi i svakom od vas. Za večera stoliko je dosta. Sallallahu ala sajda Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.